Da li ste vi analitičari, medijski poslanici, direktori, jeste li vi dobili od Kurtija te knjige Nataše Kandić da skinete mrak sa očiju? Dobro jutro, dragi gosti. Saša Milovanović, Branko Radu, Vladimir Dobrosavljević, ovoga jutra sa nama. Da li ste vi pročitali to štivo važno za nastavak ovog razgovora? Jer mi moramo čitati svi knjige Nataše Kandić. Ne znam, u životu ima... Nemamo svim nešto u životu mnogo vremena da bismo čitali svakakve gluposti. Ja sam čitao knjige Fonda za humanitarno pravo još početkom 21. veka. Čuje, ti si u materiji, ti Kurti, podbuno... Morate da znate šta misli druga strana. Ne, ja sam hendikepiran, evo ja vidim kad Kurti progovori i vidim da mi fali to u obrazovanju. Ja i tebi fali. U osnovnom obrazovanju, ne rupe što se zovu. Ni, mada je Nataša Kandić svaka je čas izdala je u 42 toma. Svaka je čas sve izdala što bih rekao. Izdala je sve i Srbe i sve izdala, ali izdala je u 42 toma suđenje Slobodanu Miloševiću sa materijalom. Šešelj je to skraćeno izdao u 32 knjige, tako da, skraćeno i dalje, znači, kod Nataše, 42 toma. I ja nisam mogu da nosim te knjige, teću 42 toma, treba... Treba to pročitati. Čekajte, Mariću, da vas pitam nešto, mi znamo da... Ja sad se javim, da, gde su one knjige? Kaže... To smo sad, kaže, sve prodali u stari papir. Te knjige više ne postoje. Čekajte, ali ja ih nisam uzeo. Imamo ovde štek naš Šešeljev knjiga. Nije možda iza Nataše Kandić? Ne, može, može, ali ljudi ne znaju šta se nalazi iza ovih fototapeta, ovih starih knjiga. I mi smo u jednom času otvorili i iza su sve Šešeljeve knjige. Jeste videli to? One Šešeljeve knjige koje ne... Čekajte, pa ja moram da pokažem, pa evo to da ne vidite. Dakle, mi isto imamo... Ne, imamo mi štek. Ovdje, kao velja nevolja, samo mi držimo knjige. Svako ima knjige. Ništa kokajne. Čekajte da vidite. A vidi se, vidi se. Evo. To što je u... Evo. 205. Ima, ali pazite, dakle to je ovo Mila... Ne, sve je Šešelj. Šešelj se ne vidi, si mu sakrio knjige da ih niko ne vidi. Ne, to su knjige, to su tajne Šešeljive knjige. Ne, ovo je ja. Marić je objasnio, mnogo su teške da bi nosio u kući, onda Marić dolazi ranije na posao i ostaje duže da bi pročitao. Pre nego što se uključimo, pročitamo Šešelj. Onda mi pročitamo... Delove koji su bitni. Da, bitne delove. Evo nešto novo na medijskom planu, mnogo govorimo o Kurti, o Kosovu. Šta se, malo smo zapostavili Crnu Goru. Evo, veliki transferi. TV vijesti su pokušale da se prodaju Pinku u oči izbora, a sada su prodate Đilasu i Šolaku. Priča se da je Univerzal grupa... I da će Đilas i Šolak da kupe državnu televiziju. Odnosno, ne, druga familija će verovatno imati presudan uticaj u RTCG-u. E sad, to je suvladar Crne Gore, Željko Ivanović, koji... I Miško Perović. Da, jer oni vladaju i sa Krivokapićem, i sa Abazovićem, sa... Bečićem, da, očigledno su prosto kontrolišu preko svojih... Ljudi koji imaju... Da li Crna Gora ponovo, kao u vreme Miloševića... Sada su oni prva familija, a... Postoji jedan, kod Marić je svoj vreme rekao jednu dobru rečenicu, kaže, šta je bio problem između prve i druge familije? Prva familija nikad nije uspela da napravi dobre medije, a druga familija nikad nije uspela da napravi ozbiljnu političku stranku. Ali sad su uspeli sa Dritom Obijes. E sad... Pa nisu čovjek ozbiljno, 5% nije čovjek. Da li ponovo... Crna Gora postaje oskočna daska za rušenje Miloševića. Za rušenje Vučića, Srbije, kao što je bio u vreme Miloševića. Milošević, Vučić. Ne, već je bila u vreme Miloševića. Sad je ponovo Crna Gora. Evo, vidjeli smo to što je narod glasao da se prekine mržnjom u Srbiji, Crne Gore. To oni uopšte ne fermaju. Oni koji trebao da formiraju vlast, njima je zabranjeno. Nisu hteli da se zakunu u američkoj ambasadi da će biti protiv Vučića i Rusa i isključeni su iz vlasti. Pa vidi, jeste Crna Gora, Milo zapravo opstaja od 30 godina u politici, ne samo što je vešti, što je sve te resurse iskoristio, da kažemo, i novac i moć da bi se održao na vlasti, već i zato što je odgovarao nekim zapadnim centrima koji su htjeli da kontrolišu pre svega Srbiju, pa kad god je trebalo neka promjena vlasti i nešto da se pritisne u Srbiji ili pritisak na vlast ili da se organizuje neke demonstracije u Beogradu,
ili 5. oktobar ili šta god. I kad je trebao poslati ubice. Ne, uglavnom su, znači, je izvoz je Crne Gore bio izvoz mafije, izvoz ubica, klanova. I onda se njima tolerisao, to jest nisi tolerisao im dati mandat da se bave švercem cigara i da time i drugih ovako zanimljivih proizvoda. Da bi na taj način punili svoj budžet i sad to je negde bila neka realnost, kako da kažem, na taj način se održavao ona vlasti i od toga je živela posredno njihova politička elita, znači na Švercu koju su dobijali, kažem, zbog te neke pozicije. To se negde promenilo ovih godina, više Crna Gora nema tu poziciju i nije... Čemu ti govoriš? Ti nisi bio dobro. Ja sam, iako sam zabranjen, iako su me držali među kriminalcima pola sata na Podgoričkom, ja sam otišao tamo gdje odem, prvo na pijac ili kupujem knjige, tamo se knjige u Crnoj Gori kupuju na Stočnoj pijaci. I ja sam vidio tu milinu. Vraća se Crna Gora i ponovo postaje prirodno čudo. Više niko normalno ne kupuje cigare na kioscima. Nema akcizne markice. Ne, to se kupuje ponovo na kartonu, po ulici. Ja sam video kako to cveta. Saša, da li si ti verovo da će novi lider u švercu cigareta da bude Zdravko Krivokapić, koji je delo smušeno. On vidi od čega Crna Gora živi. On je to vratio. To dobijaš sa premijerskom pozicijom. Čekaj. Kogod postane premijer, on švercuje cigare. Ključe od Luke Bar dobije premijer. Sticam okolnosti sam gledao sad jedan njegov intervju na Radio televiziji Crne Gore, koji je bio pre možda 10 dana. I pažljivo sam probao da slušam, pošto moj voditelj postavio pitanje oko ekonomije, oko toga šta planira Crna Gora. I sad njegovi ti odgovori kao premijera su, pa gledam da ga ne uvredim, ali ne znam drugi izraz, bili tako infantilni, tako su bili nekako prosti, opšta mesta, po pitanju kako ćete da uradite to i to, kako ćete da otvorite nova radna mesta, odgovor je tipa otvorit ćemo nova radna mesta. To je to. Znači, bukvalno u trenutku dok zemlja je u bankrotstvu, dok prodaju ovaj autoput, ne mogu da servisiraju dugove. Čekaj, oni su otišli. Prodaju dugove. Njegov zet koji je ministar financija je ključni čovjek, on je njega poslao u Brisel i da kaže, ajde, mi smo ušli u NATO, kaže, ajde vratite vi nama dugove prema Kinezu. Da završim s ovim, da, bukvalno to, završim s ovim intervjuom. I taj intervju je bio takav gdje sam ja kao gledalac dobio samo jedan zaključak, da je bilo Krivokapiću bitno da on priča da je on pošten, a nijedna druga informacija... Kako pošten kad švercuje cigar? Nijedna druga informacija, pa baš zato. Znači da je on pošten. Kad su i ovi prestali. U svakom odgovoru da je on bio pošten i da je pošten, a nijedna druga informacija vezana za ono što recimo zanima građane Crne Gore, kako ćete da uradite ovo, kako ćete servisirati dug, kako ćete povećati, kako ćete izađite iz krize. Mora čovjek prvo da vidi kako ćete da uradi, kako može da zna. Osim posudesti nešto da zna. Kako da zna? Osim odgovora koji bi neko od nas ovdje sada donedno postave da se spremi i da ispriča to isto. Iako je čovjek ugledni profesor univerziteta, inženjer, tehnička inteligencija. Ali to nije sporno. Dakle, veštine, znanja i ono što je potrebno za politiku potpuno su drugačije od onih koji su potrebni da biste bili po uspješni univerzitetski profesor. I da, izvini, zaboravio sam to. I svako pitanje, recimo, bilo je pitanje oko rekonstrukcije vlade, da li će se promijeniti neki ministar. I njemu je svako to pitanje odmah poređenje s futbolom. I kažu, u futbolu počnu da igra 11 igrača, uđu neki drugi igrači. Sve tako, znači sve neke te metafore na futbol, neka opšta mesta, ništa konkretno, nikakav plan, nikakva ideja, ništa što strateški što će da uradi država Crna Gora da bi nešto, recimo kao Srbija što radi strateški mnoge stvari, neću da poredim sa Srbijom, neke druge zemlje, ali ništa, bukvalno ništa, ni jedan odgovor vispren koji nekome tamo uliva nadu kako će sad... Moram da spitam, a šta se to tu suštinski nas tiče? Mislim, kako to utiče na Srbiju? Nas se utiče samo u onom delu da Srbi u Crnoj Gori budu građani ravnopravni kao i svi drugi građani. Niko nije tražio ništa osim toga da se zadrže neki prijateljski odnosi sa Srbijom. Niko iz Beograda nije hteo da vlada u Podgori. Ali Marić ima jedno pravo što se tiče jedne stvari i tiče nas i tekako.
Tične se zato što je Crna Gora ovako kakva jeste, između ostalog, kako bih rekao, domicilna država četiri narkokartela. Ona je jedan od glavnih izvoznika bezbednostnih rizika u regionu, od kojih je Srbija epicentar. Pazi šta govoriš, mene će iduće nelje, ne da me drže pola sata tamo, nego da me vrati. Zadnje ćemo pokušati da uđemo. Ne, ali, znači, nije samo to, četiri narkokartela. Katarina, ovo što si me ti odbranila ovih 15 dana, to je kraj. Čekaj, ali ti si započeo priču. Ja se trudim, ali... Ne, da prekinemo Crnu Goru. Podgorica tu. Ja pokušam ne rehabilituje Marića pred put, ali on mi ne da, ja ne znam. Daj ovo. Kosovu, neću skoro na Kosovu. Ali, vidi, promenjali su, ono što čujem, pre su u Crnoj Gori imali odnos prema srpskim turistima i ta priča oko paradajz turista, kako su Srbi nekakvi paradajz turisti koji ne troše novac, nego idu tamo, ne znam, ponesu. Ali opet su, ali moram da vas pitam, to, evo, ja sam bila u Crnoj Gori i sada shodno tome razgovarala sam i tamo sa i meštanima i sa našim turistima kojih ima jako puno. Dakle, Srbi su se vratili ponovo u Crnu Goru u smislu, hvala Bogu, to je jedino sada mesto gde i zbog peripetije oko koronavirusa jest, nije potrebna dokaz o vakcinaciji, PCR testova i sličnih stvari. Ima veriši, već se najavljuju nove mere. Doduše, da, najavljuju se. Dobrodošao. Da, ne govore srpski. Da, ali šta pobegla mi je misao, a želela sam da kažem da to zaista što se dogodilo na Svetom Stefanu i ti paradajz turisti, to se stvarno dešava. Mi ne možemo kažemo da to nije tako i da ljudi ponesu tepih na plažu. Mislim, i to jesu naši mediji. Postoje izolovani slučaj. Ne može to da bude priča Srbi su paradajz turisti, jer nije tačna. Ali mi smo napisali tu priču, ne oni. Ok, nego kažem, postoje ljudi koji će otići i poneti nešto, ali niko ne nosi sad, ili neki broj, ne kažem sad niko, ne nosi sad hranu za 10 dana ili za 7 dana i takve stvari. Osim u Grčku kad nosimo papriku. Negde spava, nešto jede, nešto pije, negde se kupa, negde plaća ležaljku i tako dalje. A sad druga priča... Čekaj, ležaljka je bila 150 evra ispred Svetog Stefana. A u Miločaru je bilo 100. Ali ja vas sada pitam, ko je napisao taj tekst? Ko je mogo da ide tamo? Čak je bilo Srbima i zabranjeno od kad je Ama Resort, odnosno vladajuća familija, preuzela sa nekakvim Grkom Statisom, koji je bio vlasnik, nominalni vlasnik svega. Za njega su udali neku Crnogorku i napravili neki komičan lik koji je bio vlasnik. Pola medija, Svetog Stefana, Kraljičine plaže, Miločara, on je bio vlasnik svega. I Srbija nisu dali da uđu tamo. Nisu mogli da posmatraju osim sa dvogodnje. A su dali Crnogorcima? Niko nije mogu dali. Dakle, nije Srbima, nego nikome nisu dali. Dakle, i Crnogorci su isto plaćali 150 evra ležaj. Recimo, sad ova priča, Isteran, Srbin, iz kafane i tako dalje, u Sutomoru, pa konobar. Onda kad vi pogledate tu priču, vi vidite situaciju da je on došao, zauzeo neko mesto, platio 1 euro jednu kafu i sedeo ceo dan. Tu i vadio hranu. Pa i u Beogradu bi ga isterao. I u Beogradu bi ga isterao. To je suština. Ali ja vas ponovo pitam, ja to nisam videla u crnogorskim medijima. A ima i tamo. Ali vidi, vidi. Sad vodi kampanja. Postoji milion otprilike. E, slušaj, dosta. Više o Crnoj Gori. Molim vas, idem na letovac. Ajde, protiv Kurtija pričaj. Pojente priče samo da ti odnosi između ljudi ne treba se kvare. A to što rade političari, pogotovo političari Crne Gore koji stalno plaše veliko srpskom hegemonijom ljude i što im to služe da bi ostavili na vlasti, jedni ili drugi koji su sad došli na vlast pa preuzeli tu matricu. Saša, ali nisu političari to napisali i izneli na naslovnu stranu. To želim da kažem, ko kvari međunarodne odnose, među njima. Da izgleda svakoj vlasti u Crnoj Gori odgovara ta priča o velikoj srpskoj hegemoniji. Ne prekidajte mene, ja branim. Čekaj, ajde, napadajte Bakira Izetbegovića, napadajte Kurtija, ajde, Haradinaja, pustite Crnu Goru. Ajde, proširit ćemo priču, evo. Da, ajde. Sada je turistička sezona i postoji bitka za milion srpskih turista između recimo Grčke, pa i Hrvatske i Crne Gore. I onda oni podmeću preko svojih ljudi u medijima, evo ne znam, to se desilo u Crnoj Gori ili u Grčkoj, ne znam, Grci nas ne puštaju to. Recimo Hrvatska ovdje plaća ljude u medijima kupuju, da vode kampanju protiv Grčke. Čekaj, kupuju ljudi papriku u Leskovcu ili dole kupuju, kod Zajeva kupuju, Zajev prodaje papriku srpskim turistima. Samo paprika.
I sad... Još neku drugu biljku. Da, pošte papirja. Ali i, ne znam, prodaje zajev u pola cene. 4 dinara. I onda ide to na letovanje u Grčku, da troše grčku struju i ljudi se vraćaju... Da, zimnicu. Čekaj, prave, čekajte, vraćaju se sa zimnice. Pa neće da se čvare na sun. Ali da budemo realni. Čekaj, to ne rade u Crnoj Gori, to rade dole uz pomoć zajeva. Ali da budemo realni, Srbi su najviše dobrodošli u Crnoj Gori, znači naših sunarodnika imate duž cijele Primorje, gde smo dobro došli, tako da... Pozivamo ljude da letuju u Crnoj Gori. Zašto? Zato što tamo ima 30% Srba, zato što imamo na moru stanovništvo. Čekajte, ja evo, nemam nama, sada mogućnost da pokažem reži, ali nesvarna fotografija na aerodromu u Nišu. Žena spakovala nekoliko kilograma paprika u hofer. Evo, ovo je fotografija. A to ti je druga priča, to je za... To pa mi pričamo o našim turistima. Ona je krenula u Nemačku, ali pogledajte fotografiju. To je put za zapadnu Europu, to nije za more. Pa dobro, to je, zašto ne? Ona pravi u Nemačku ajvar. To je za zapadnu Europu, to nije za more. Zato što tamo nema ajvara, razumeš? Ajde, tamo nema paprike, pre to glada. Nema ni kajmaka, nema ničega. A i Srbija nema more, pa mora negde, pa poveli, ajmo u Crnu Goru. I drugo, tamo je paprika jako dobra, ja kad god sam na jugu Srbija kupim papriku. Sunce i šta je, znam, utiče to. Ja bih pozvao sve Srbe odavde i ljude iz Srbije da letuju pre svega u Crnoj Gori i da mi svojim prisustvom malo... Letuju u Srbiji. Ma u Srbiji da letuju. Ma čekaj me. Ne, ali ako već će na more. Ne može Srbiji bez more. Dobro, ovako je meni. Predsjednik države rekao da mi ne bi savjetovao da idem tamo jer sam dragocen za Srbiju. A ja volim te rizike da se poigram sa sobstvenim životom. Znaš, to je meni uzbuđenje. Kao ratni zveštač. Ma da, na ivici i marici ceo život. Kupiš knjigi na 104. Pa da, i ovaj... Ja i Marić idemo u Crnu Goru, je li tako? Pa da. A gde ćemo? Dobro, ti moraš zbog žene, je li tako? Pa dobro, kao crnogorski zet, ja imam obavez. Tamo prozivka svih zetova. Kaže, odakle si? Čekaj, kako je Srb? Da, tamo Milo Đukanović, Krivokapić, oni prozivaju sve te crnogorske zetove i šta su govorili... Šta je ko rekao? Šta je ko rekao, odmah se to utvrđuje. I vlada i predsjednik države. Kada deti je zavičaj, odakle je žena. Odakle mi je supruga, pa da. Da se ne koristi ta zloupotreba, da se ne pravi o toj velikosrpskoj hegemoniji koja ne postoji. Čekaj, znaš šta kažu, Saš? Evo ja razgovaram s ljudima, kontroverznim biznismenima. Zavičaj su nam pustili neke paprike, ne znam. E, čekaj. Ovo je fabrika paprika. Gde je ova fabrika paprika? Zoran Zajev. Zoran Zajev, mama prave ajvar, najbolji ajvar. Evo, meni se javio... Čekaj, javio mi se brat Zorana Zajeva, on vodi tu kompaniju, to je najbolji ajvar u regionu i on se zahvaljuje što im ja pravim marketing. PR, tako. I dobiješ neku... Ne, nije on stigla, putuje ta paprika. 3 mjeseca već putuje. Ne, rekli su... Ajvar je okej, ali posle toga je varao se nekako lepo osjeća. Ali nije ona fabrika. Kao hajde. Ne, još nije stiglo to, znaš. Mada su oni prvi milion zaradili u oči raspada Jugoslavije. Nikad ne pide čovjeka za prvi milijon. Ne, ne, oni su zaradili, otišli su u fabriku aleva za ovu alevu papriku i prodali su papriku, ljutu papriku za alevu papriku i dobili prvi milijon. Te romansirane biografije u ovom milionu su super. A ko će ih stvoriti na Milo Marić? Za ovoga Šolaka, tajkuna koji o kome sad pričaju da je veliki genija, čovjek prodavac bio. Čekao sam da ti dođeš, mi od juče vodimo kampanju odbrane Srbije. Jer su napali Vučića da on uz pomoć premijer lige pravi veliku Srbiju. I da će svi ti engleski fudbaleri igrati... Premijer Srbija. Premijer Srbija. I da će... Lično da Brnabićka to radi. Da, i sad da će oni igrati svi za veliku Srbiju. Evo, mi smo probali i sa Arkanom, i sa Giškom, i sa Mladićem, svi da napravimo veliku Srbiju. Jedino preko tih engleskih fudbalera ćemo možda nešto... Meka moć. To se zove meka moć. Meka moć. Ma da. Preko turbo kulture. Kultura. Sad šalu na stranu. Ovo je primjer, ja gledam sad, pratio sam malo ove medije, Šolakove, oni imaju program, sad nema nikakve dešavanja u državi. Imaju od ujutru kad uključite do uveče, do dnevnika, premijer liga i Vučić premijer liga i država. Evo, čitaj, i analitičari, zašto bi sad Arena
uzela premijer ligu. Ona kaže, gledao... kome trebaju prenosi fudbala? Da, ovde, evo, da, danas piše. Ko još gleda fudbal? Čekajte, da. Jel imamo, gledao, ima nas ovde u programu? Izvijek, molite, onda sam gledao... Ja, ovaj, nema. Što mi opet njih čitamo? Evo, recimo, mi ne postoji Happy. Mi opet ne postoji Happy. Ne postoji ni u Danasu, ni u Novoj, mi ne postojimo. To je najveći kompliment da ne postojite. Nema nas. Ne, ukinuti smo mi. Ima RTCG, ima Hrvatsk. Ali, Marić, nisi politički korektan. Da, a ja nisam, šta? A to ti je nekad bila, ono, zvala se podobnost. Morala politička podobnost. A isti koji su bili kod komunista i sad. Oni koji su bili, morala politička podobnost i sad su politički korektni. Da malo ozbiljimo koje premijer lige. I sada sam gledao da ljudi zovu na N1 od ujutru, zovu nekakve stručnjake iz Ljubljane, iz Zagreba. I onda oni pričaju... Šta ovaj profesor iz Ljubljane? Ljubljane, on priča o premijer ligi i govori o tome da li ti i ja ili mi ovde trebamo ili ne trebamo da gledamo premijer ligu i kako će Srbija preko premijer lige i u drugim nekim zemljama gde je arena dobila prava... Čekaj, da li je to engleska kraljica, Boris Johnson? Ko je dao Vučiću premijer ligu? A suština je zato što je tajkun, jedan tajkun koji je povezan sa ovim političkim tajkunom Đilasom, taj tajkun Šolak, izgubio prava. Ono što je pozadina, on gubi u nizu. Premijer liga je samo poslednje u nizu velikih gubljenja prava naspram konkurenata i onda pazite koja je to zloupotreba. Izgubite tržišno prava, pobedi vas konkurent, a vi onda zloupotrebite svoje medije i napravite hajku na državnu firmu, kažete šta oni uzimaju, pa ja moram da uzem premijer ligu, šta oni imaju da uzimaju premijer ligu. To je cijela priča. Samo jednu čencu. Šolak je to radio do sada, je li tako? Jeste, da. On je kupao prava za prostor bivše Jugoslavije. I onda je preprodavao skuplje ili imao neku dominaciju, da kažem, i to je koristio za svoju poziciju na tržištu. Sad je to neko drugo uradio. Ne samo to, nego... Samo da dodam... Znači, vi kad uzmete đuture za region... Moram da vas pitam, ajde da mi nekako objasni. Kaže, Vučić je suludo zadužio Telekom za 600 miliona evra, njima je problem što košta 100 miliona evra po sezoni, pritom to su... Znači, to je zamljena teze, samo je čenica. Samo da samo završim, da kažem, pritom su to nagađanja. Ugovor je tajni, dakle ne zna se koja je cena. Zastupnik premijer lige za Francusku, Češku i Slovačku. Ne zna se tačno ugovor. Dakle, niko od toga ne polazi da Francuska država preko kanala Plus ostvaruje svoj uticaj nad Češkom i Slovačkom. Ne tržiš utakmicu, pravi prostirečan. Ovde prvo kad stave Vučića, Vučić nema veze s tim, to radi tržišno se bori, ne znam, od direktora Lučića, oni se tržišno bore sa konkurencijom, gde sa druge strane ljudi koji su vrednost Telekoma sa 700 miliona u vreme Borisa Tadića, a i u vreme današnje vlasti, digli na 4,5 milijarde. I oni to rade dobro. I zato smetaju. Smetaju Šolaku, da Šolak naviko da on to sve dobe. Pazite, vi sada... On smatra to pripada njemu. Vi imate ljudi koji će gledati te lige i uzeti pretplatu zbog tih liga. Tako, sad su to paketi, marketing. A šta vam ostaje na sport klubu ko Šolaka da gledate? U svoj uvažavanje. Belorusku ligu, Ukrajinsku ligu i tako, ne znam, možda... Pa dobro, Turkmenska nije loša, Uzbekistanska, Azerbejdžan, Mongolska... Ali govori se kako su to državne pare, oni pokušaju da objasne da to nisu... Te lige petice koje su udarne, ako gubite stalno te lige i preuzima ih vaš konkurent, vi ste besni, izgubit ćete novac, on izgubili ste novac i onda pravite, fabrikujete priču i optužujete državu, odnosno državu firmu koja se bori sa vama na tržištu i pobeđuje vas... Da su oni kao rade ne znam šta, rade isto što i vi, samo bolje, a vi onda upozorite celu hajku medijsku, stručnjake, region, profesor iz Ljubljane, ne znam koga sve zovete i onda svi oni smatraju, imaju neko mišljenje, pitanje, pazite, da li je to, da li se iza toga krije, iza fudbala, želja Srbije i Vučića da on dominira, gde će dominirati, u Hrvatskoj, u Hrvatskoj će se prenosi, arena će da se prenosi i u Sloveniji, i u Bosni, u Crnoj Gori. A mi su to političke emisije, mislim, ja razumijem šta su, na koji način... Znači, tajkun izgubio i besan tajkun izgubio i sada pravi hajku na Telekom jer je pošteno, tržišno izgubio tamo gde su veliki igrači, na mestu gde nema nameštanja, gde su veliki igrači. Tajkun izgubio i sada besan radi ovo i to. Telekom počeo da radi ono što je on radio. Ma na kraju krajeva konačne korisnike to uopšte i ne zanima, njih interesuje. Čekaj, evo ja govorim... Engleska liga, sport klub TAP, Beloruska liga. I onda on bira što će. Ali Saša, ja govorim protiv sebe. Ja ne znam šta ću gledati na televiziji. Pošto SBB ima monopol u centru grada, a ne Telekom Srbije. I
Čak sam se nadao da ću makar sredom na, na državnoj televiziji gledati Ligu šampiona. Međutim, to će isto biti na areni. Čekaj, ja ostajem bez fudbala i ja govorim protiv sebe. Ja ne znam kako ću da gledam. To znači da će ovo što se... Da ću morati da se... Uzmiš aplikaciju. Ne, morat ću u kafićima da se... Sada će mnogo veći broj ljudi da uzima dalje Telekomove pakete i da prati vrhunski sport da prati. To ih boli. To je cela priča. Dobro, ali znam da... Hajde nam objasnite ovako. Ono što je najveći problem i zbog čega se... Jer kada su privatne firme u pitanju, šta, koga briga, ko je... koliko para dao za nešto. Ovdje se govori kako su to državne pare. Oni pušaju da vam veselje da to... Državna firma koja je podigla vrednost sedam puta. I državna firma koja je povećala broj korisnika. I državna firma koja razvaljuje na terenu konkurenciju Čolaka. United Group, odnosno SBB konkretno. Dobro, nikažu što je to državna društvo, firma, stvarno. I stalo je svaki Vučić da se okrene na to državna firma. Kad god izgube, negdje oni će reći, a to je državna firma, to je Vučić. Da, a Vladimir Vučić je u Crnoj Gori pobedio Deutsche Telekom. Pa da. Ne tržišnim uslovima, nego što je sve srpsko bilo sumnjivo. On je bio na pragu da kupi Telekom Albanije, onda su ovi poludeli da NATO da se zabranju. Znači on pobeđuje Deutsche Telekom u konkurenciji neprijateljskoj teritoriji. Koji je također državna firma. On očigledno zna svoj posao, dugo radi i sada smeta ovima i sada ja očekujem da će njega pokušavati da diskredituju sa nekakvim pričama, jer to je ta kuhinja Šolaka da pokaže i što državu, što posle pojedince da diskredituju na bilo koji način da bi pokazali kako se tu nešto muva, a u suštini je nema muvanja kad kupujete prava na svjetskom nivou Lige šampiona. Evo, to je danas naslovna pobedili, strana. Vi ste dali, pobedili i sada će na račun toga da imate mnogo veći broj korisnika i to boli Šolaka što gubi novac i ništa drugo. Vidite, postoji to jedno ozbiljnije još pitanje, državno pitanje. Da li će kod nas medijsku sliku kontrolisati stranci ili, da kažemo, će to biti više pod utjecajem domaćih i države i domaćih kompanija. Šolak i ekipa, to je strana kompanija. Oni su htjeli da dominiraju. Čekaj, to je prvo prodato, dva puta je preprodavano Sorošu, pa je Soroš prodao Visi i partner za 2 milijarde i 600. Istraživali ih za utaje poraza u Sloveniji, istraživali ih u Sloveniji, u Hrvatskoj, istraživali ih. Nije to samo bila prazna priča, istraživali su uopšte poslovanje. Čekaj, da li je Dragan Šolak na poternici? On sme da uđe u Srbiju? Ja, zašto je bio na poternici? Ne znam stvarno. Ne, nije ulazio sigurno jedno 5-6 godina. Pa u Luksemburgu je lepše. Tamo kad si u Luksemburgu, tamo lepše. Ne, on živi na Bledu, ima terene za golf, ima državljanstvo Malte. To je bila neka afera za pranje para. Ne znam ima što... mnogo afera, ali te afere, sad mediji kada bi se bavili, što opet pokazuje razliku između tih tajkunskih medija i ovih drugih medija koji nisu tajkunski. Vi sad možete osvetoljubivo, recimo, sa strane Telekom ili nekog, da pišete o Šolaku, o njegovim muljavinama i svemu tome, ali se time niko ne bavi, jer to je pase. Znači, ako ga kontroliše Europska unija, ako ga kontroliše neke tamo zemlje, njima se to ostavlja. Uz to što oni remituju program, što proizvode kao program u Srbiji, pa ga remituju preko Luksemburga, pa nam vraćaju, pa zobilaze plaćanje poreza, a puna su im usta države, puna su im usta trošenja novca, poreza, a sami pitanje kako plaćaju porez. I druga stvar, tržišna ekonomija. N1, Nova, cijela grupacija, u dugovima 20-30 miliona evra, bez mogućnosti da medijski vrate taj novac. Znači oni troše dalje milione u prazno. Ili Šolak je veliki prosvetitelj pa hoće da prosvećuje Srbe sa tim svojim programom, ili, pošto svako ko se bavi medijima želi ekonomski da zaradi, valjda, a ne da troši 30 miliona evra bez mogućnosti da ih ikad vrati. Osim ako planiraš da menjaš vlast, pa da menjaš zakone, pa da onda sutradan, je sve tvoje. Pa da sutradan kad dođe Đilas na vlast, niko ne smije da kupi Premier Ligu, sem Đilas, eventualno i tebe. Osim toga. E, tad ima isplativost. Hvala.